Možeš i ovo isto skinut. Daj pogledaj koji đubre malo. Daj mislim. Koji lik? Koji je imao? Došli smo semestra ih imali 8. Ko kvrgu ovak tu sa strane imaš, ko hrčak je to je. Ne mogu. Ma di je pad? Padni jebe mogu. Ne mogu, strah me. Čekaj, di je pad, Majo? Čekaj, ajde sad snimaj ovako. A di je pad? Strah me. Padaj. A di je pad? Jej! Kaj ja znam kak da snimamo taj pad, fakat me frka.